Inače je pravilo da se svake godine u generaciji bira đak generacije, ali nekako u našoj školi godinama to budu deca koje imaju izuzetne rezultate iz svih oblasti i kao po pravilu i iz prirodnih i iz društvenih nauka. S tim što je Anđelija zaista bila izuzetna u svojoj generaciji prošle godine, što i govori da je ona izabrana na tu platformu u bronzano odeljenje, gde je prepoznata od strane Ministarstva prosvete i pozvana da se tamo predstavi. Ono što bih istakla kod Anđelije je njen način organizacije vremena. Dakle, ona je uvek sa lakoćom uspevala da izvrši sve svoje školske obaveze, da ima vremena za vannastavne aktivnosti, za igru i za druženje. Ja sam veoma ponosna na svoju učenicu Anđeliju Obrenović, što je postigla ovolike rezultate, a pre svega što je ona u duši jedna veoma dobra i lepo vaspitana devojčica, dobar čovek, dobar drug. Ja sam učenica prve godine prirodnog smjera gimnazije u Čačku. Pohađala sam osnovnu školu Filip Filipović gde sam i postigla sve rezultate koji su me doveli ovde gde danas jesam i zbog kojih sam nagrađivana. Pored te želje i pored neke motivacije koju ja imam kad zamislim da sam taj cilj već ispunila. Nekad kad te motivacije nema, stvarno je ta disciplina najbitnija. Pa moj pre svega cilj je da pomognem drugim ljudima, jer ne znam, nekako to mi je uvek bila želja da možda nekome spasim život i da zapravo nečijoj porodici spasim nečiju mamu, baku, dete. Volim da se jako družim i eto imam te moje 4 drugarice s kojima sam najbliža i koje ne bih menjala ni za šta na ovom svetu. Anđelija, kada je upisala prvi razred, saopštila je suprugu i meni da će da ima sve petice, iako ona u tom trenutku kao dete od 7 godina nije ni znala težinu tih reči. Anđeliju poznajemo od prvog razreda osnovne škole. Nama nije ni bitno kako mi provodimo to vreme, najbitnije nam je da smo sve zajedno tu. Učimo zajedno, zato što Anđelija nas je ko zna koliko puta spasila što se toga tiče. Uvijek je tu bila da me podrži i da mi pomogne da ja sebe poboljšam zbog sebe. Bravo, bravo Anđelija. Molim još jedan veliki aplauz za Anđeliju Obrenović. Naša nova zvezda. Evo, sem pevačkih zvezda, dragi naši gledalci, mi sad imamo i neke druge zvezde i zvezdice koje sijaju na ovom nebu, na nebu znanja i na nebu lepog i vaspitanja i ponašanja. Da pozdravim i vas, gospođo, molim jedan aplauz za Marinu Obrenović, majku ove divne devojke. I tu je Andrija. Andrija, zdravo Andrija. Čekaj Andrija, pitanje. Zdravo. Zdravo Andrija, koji si ti razred? Drugi. Drugi. Kakav si ti đak? Dobar. Dobar, pa to, jer ti sestra malo pomaže ili te kritikuje? Ajde, kaži mi taj odnos. Pomaže. Te malo kritikuje kad nećeš da učiš? Ne. Nego? Šta ti kaže? Nema veze, nemoj da učiš. Da, kaže mi nema veze. Ali mi inače pomaže oko zadatka. Bravo, bravo. Gospođo Marina, šta ste vi po struci? Ja sam po struci ekonomista. Suprug nije tu, verovatno nije, sprečen je? Da, sprečen je. Šta on radi? On radi u bolnici. Aha, u Čačku, je tamo? U Čačku u bolnici, da. Sjajno. U voznom parku. Bravo. I da vas pitam nešto. Mislim, evo sad, mi smo sad na televiziji, malo smo došli ovde, mi sad pravimo nove zvezde. Kako vi gledate na ovo sad, što mi radimo? Pa mislim, šta da vam kažem, želim da vam se zahvalim što prepoznajete ovakvu decu, ne samo moje dete, nego i ostalu decu, ima ih stvarno dosta. I treba o toj deci da se priča. Da vas pitam nešto. Mislim, evo sad, mi smo sad na televiziji, malo smo došli ovde, mi sad pravimo nove zvezde. Kako vi gledate na ovo sad, što mi radimo? Pa mislim, šta da vam kažem, želim da vam se zahvalim što prepoznajete ovakvu decu, ne samo moje dete, nego i ostalu decu, ima ih stvarno dosta. I treba o toj deci da se priča
Možda nekad grad ne prepoznaje tu decu ili ne vidi baš najbolje. Pa ja Ali- mislim da možda ne verujem ja da oni ne vide, možda, znate šta, treba tu i organizacija, treba tu i ideja. Prosto, znači, ja mislim da će ova ideja da se proširi i da će dati i da kažem, i odjeka i na lokalnom nivou. U tom smislu, nekad se nešto desi, nekako možda smo i u nekom sistemu organizacije opštinsko ili u prosveti, prosto postoje neka pravila kako se to radilo i pre 20-30 godina i mi smo to nasledili, ali možda treba malo promeniti i krenuti u ovom pravcu zaista promocije tog znanja i evo, mi smo to krenuli hrabro i super nam ide i toliko smo svi srećni. I zaista želimo da nije ovo pomoć, uslovno rečeno, ali ovo je neka mala pažnja s naše strane, jedna mala nagrada, baš kao nagrada. Da, I sa druge strane da skrenemo tu pažnju. ideja je stvarno sjajna i treba pričati o ovakvoj deci. Tako je, nego šta. I da vam kažem jednu stvar, mi smo fondacija koja nema troškove. Nismo mi ovo osnovali da bi zaposlili svoju rodbinu, znate to, nekad se dešava u nekim... Ne, mi to radimo zaista pošteno, zato što i ja i Mara, evo i Mara je u upravnom odboru i Dragana je tu i još par mojih prijatelja koji svi imaju svoj život, svi su ostvareni ljudi i svi novac zarađuju na drugi način. Ovo je zaista od nas, od srca, da kažem, poteklo je iz jedne ideje od mog drugara koji je prvi to uradio, ja sam onda to uradio na mom rođendanu i onda se to tako lepo razvilo i zaista sam ja lično ponosan i mi svi zajedno i neka ovo bude možda i primjer nekim drugima, a da vam kažem još jednu stvar. Ne znam da li ste uvatili još, mi smo tek počeli ovo da promovišemo. Mi ćemo ovo da promovišemo svom snagom, da znate, dragi naši gledalci. Hvala i na razumevanju televiziji i što prosto vidi to i Televizija Prva koja je jedan od naših sponzora i ja se nadam da ćemo se mi razviti, a otvorit ćemo i podružnice i u Skoplju, već smo u pregovorima, i u Podgorici, i u Zagrebu, i u Sarajevu, i u Banja Luci i tako da već ovo će, bar je to moja želja da ovo dobije jedan mnogo širi karakter, da bi svim ljudima, ono što se kaže, iz celog sveta pružili priliku da se priključe. Simbolično, koliko želi, bez ikakve obaveze. Još jedno hvala svim našim sponzorima koji su, ono što se kaže na početku, taj početak je jako važan i koji su to odmah u početku prepoznali i hvala naravno svim budućim koji će se priključiti. Sad, glavna zvezda. Anđelija, ti nisi bila po ovakvim studijima, ne? Nisam još. Kako izgledaju ta takmičenja? Ti si pobedila iz fizike? Ne, Nego? iz hemije i iz književnosti. I to su republička takmičenja Da. na nivou cele Republike Srbije, Da. tako? I dođete tamo to gomila neki zazak. Bio sam ja iz matematike, prvi, drugi, treći razred na republičkim takmičenjima, da znaš. Sam bio izuzetan isto. U to vreme ja bi dobio neki poklon, da je toga bilo, na primjer. Nego da te pitam, dobijete zadatke, sve tu, nema tu nameštanje muvanje, ne? Nema. Nema. Samo pošto radi. A kaži mi, kako tvoji drugari doživljavaju? Vidimo ove dve drugarice, baš su ponosne na tebe. Nisi se izolovala nešto, znaš, ima nekad ti đaci pa su nekako usamljeni, ne? Pa ne, ja mislim da to uopšte ne mora da važi, iako mnogi imaju tu neku predrasudu da čim neko ima tako dobre ocene, se takmiči iz bilo kojih predmeta, ima, da kažemo, neku predrasudu da se oni ne druže toliko, da samo uče, što ja mislim da sam ja primjer da to uopšte nije tako. Jer ja, znači, uvek kad mogu gledam da budem na polju ili sa drugaricama kući ili bilo gde, samo da budem negde sa društvom. I kao što sam rekla, mislim samo dobra organizacija je ključ svega kako može da se sve postigne. Da se lepo rasporedi vreme, Da, jer može lepo i da se nauči, može i da se druži još bolje. Tako je. A znaš šta je još jedna stvar, kad si malo pre u onom prilogu, pa si onako, ti imaš koliko godina imaš? 13, 14, 15, koliko imaš godina? Pa punim 16 uskoro. Pusti 15 godina. Ali ti si rekla, neko bi rekao, eno kako ja volim da pomažem ljudima, pa tu organizaciju. Neko bi rekao, eto vidiš, kao da naivno dete sad to tako razmišlja. A u stvari rekla si velike mudrosti, koji mi nekako kad malo uđemo u neke godine, možda i zaboravimo. Valjda opterećeni ovim vremenom i ovom jurnjavom materijalnim svetom, nekako se pogubimo i zaboravimo te osnovne vrednosti. U smislu da se poštuje to prijateljstvo, odanost, data reč. I na kraju krajeva velike mudrosti, rasporedite svoje vreme.
Podelite ga taj dan na 3 dela. Spavaj 8 sati, 8 sati radi i 8 sati se posvedi porodici i društvu. Vrlo je to jednostavno. Samo treba poštovati, da kažemo, truditi se da rasporedite, a da ne gubite vreme, recimo kao tvoj brat, recimo. Šta radi ono ovako kad, najveći deo vremena, čime se on bavi? Samo igra igrice. Igra igrice, oni šta, imaju oni Ali kuci. dobro, druži se oni na polju, malo tako, malo igra košarku, fudbal, pa vozi biciklu, tako da ne mogu ni njega samo da gradim. Koliko igra dnevno igrice? Sad, da li sam da Ajde, kažem? kaži slobodno sad, ajde. Jel igra 3 sata? I više? Pa to kad mu je slobodan dan, ovako kad nema domaći školu. Kada je škola, onda najviše sat vremena. Mora i kod njega neka disciplina da se uvede. Neću sad dalje te zapit koji nešto ti ne verujem, ali nije ni bitno. Evo ovako, dragi naši gledaci. Evo, videli ste ovaj jedan lep prilog i još jednom jedan aplauz za ovu divnu devojku. I kada smo pričali, da kažem iskreno, mi smo krenuli sa nekim skromnim budžetom. Naši prijatelji koje ste mogli da vidite, to su prijatelji moji lični koji su na mom rođendanu i donali, da kažem, uplatili te donacije. I mi smo krenuli sa nekih 50.000 evra, ali nekako raspoređujemo da vidimo šta će nam se izdešavati. I onda, reći ću da su to skromni pokloni. I onda kad smo se dogovarali, imamo kako bi mi tebe nagradili, i onda smo ustanovili da ima jedna divna ekskurzija, je li tako? Da, to je jesen. Idemo sad u Grčku, to je Solun, Delfi i Atina. Bravo. I evo, mi smo se dogovorili, mi ćemo biti sponzori tog puta i tu celu ekskurziju ćemo mi da ispratimo. I ne možeš diježi da ćemo imati tu procedure i nešto za džepara za tu ekskurziju. A nešto razmišljamo, kupimo jednu igricu, ali nećemo to da radimo. Evo još jedan aplauz. Evo tako, bit ćemo u kontaktu. Vama će se javiti ili Ivke, ili Marko, ili Aleksa. I onda ćemo sve to urediti, bit ćemo u kontaktu i pratit ćemo dalje tvoj rad i navijat ćemo za tebe. I naravno za sve dobre đake i dobru decu na ovom svetu. Još jedan aplauz za našu fondaciju. Nikad nije kasno, dragi naši prijatelji.